Gospodin predsjedniče, dobar dan. Dobar dan. Kako ide posao? Pa za sad super. Dobro. Mogu da pohvalim, da. Od jutra su radno angažovani, odlično je, znači izlaznost je sad preko 50% trenutno, malo. Ajmo, ovo je biračko mesto 58, Veliki Jovanovac. Veliki Jovanovac. Da, koliko upisano? 290 je upisano, a 150 su već izašli. Ola, još malo. Tako. Pa ste rekorderi. Rešite mi, je li bilo neki problema za ovo vreme? Nije, osim jedne bake koja je nije mogla da dođe, pa kad je iz odbora otišlo troje iz komisije da popišu, samo su uočili da je nevažeća lična karta, pa ću to uideš nekako da ubacim i tako. Aha, a je li dolazio neko da vas posećuje? Pa da dolazilo je iz, ja ne znam, iz radija plus valjda. Pa to sam ja. Ali mislim da je dolazila, ne znam, još jedna, prepodne. Nije. Dobro, nije bitno, to ću izbaciti. Dobro. Da su dolazili iz CESID-a iz... Jeste, komisija je dolazila, proveravala, sve je u redu, znači... Iz CESID-a? Ne, iz CESID-a, iz opštinske izborne komisije. Iz opštinske komisije je dolazila, znači proverili su papirologiju, sve, znači super ide bez grešaka i tako. Znači, sve je danas je praznik. Jeste. Da li ljudi čekaju da... Pa ja mislim da popodnevni sat i obećavaju. Recite mi, je li do sad više starijih bilo nego mlađih? Pa bilo je mešovito. Mešovito. Ne može da se kaže, znači, pošto ima koji su iz sela ovde žive u gradu, pa i tako dolaze, ali mešovito. Da. Prvo su stariji, pa onda mladi i tako, vidite. Da.